Da li sam svuda gde su mi tragovi? Ko zna s čim sam se spajao, a nisam ga ni takao? Možda sam boravio i u svom životu. Možda postoje izvesni znaci ili kao da je neko stran. Ali ipak uz mene se može, mada je neobično. Sa mnom je opasno ići, ja se nikad ne umaram. Valjda sam jedini čovjek koji sumnja u sebe. Sve češće mi se čini da nisam nikakav oblik, već da slobodno jedrim kroz sopstveno pijanstvo. Prepušten sunčevom vetru, odlivam se i dolivam. Ali ipak uz mene se može, mada je neobično. Sa mnom je opasno hteti, ja nikad ne odustajem. Neiskvaren iskustvom, poseban slučaj samoće. Ponekad izmislim sadašnjost da imam gde da prenoćim. I suviše sam video da bih smeo da tvrdim. Mnogo toga sam saznao da bih imao i jedan dokaz, ali ipak uz mene se može, mada je neobično. Sa mnom je opasno voleti. Ja nikad ne zaboravljam. Pokušavam da shvatim učenja koja mene shvataju. Nejasna mi je vera spremna da u mene veruje. Teško je biti okovan u moju vrstu slobode. Lako mi je s nemirom. Ne mogu da umirim mir. Ali ipak uz mene se može. Mada je neobično. Sa mnom je čudno čak i umreti. Jer ja se ne završavam.